Gospodine Panajotoviću, čuli smo određene rezultate i prema onome što znamo, vi ste tu na toj liniji konstantno, ja bih rekao, negde oko 10%, što pokazuje da je vaše biračko telo stalno, da vam se veruje i da ćete, kako je rekao Vladan Vasić maločas, i vi zajedno sa njima ponovo u gradsku vlast. Ja vam čestitam. Vaš utisak, vaša ocena? Pa znam, mi imamo više glasa na svoje prošle izbore, da sam zadovoljan, jer imali smo jednu dobru kampanju u neko nemalo vreme, ali se mu kažem, jer se dešavali same se cijelo se toga da ja tu kao godine kratko odbore gdje se dobrinu. U ovim kampanji koje traje 4 km sa maskama, sa ljudima izgledu, ne priče šta je sve bilo, ali tu pokazuju ipak da ima sve stavljeno biračko telo u kutu. Ja prvite prilike da se ljudi da su tako pa ne ne. Kako ocenjujete sve ukupno današnji dan? Da li je bila atmosfera u redu, da li je bilo nekih problema, da li je neko favorizovan? Pa, da, da šta, narod je rekao svoje, da se sve da dešavalo. Nismo dobili ni jednu primjedu ostane naših potrača, osim ujutru da znake na nekih ljudi koji su bili u logično neki birački metin. Nikde najveći ispred srpske partije, ili druge partije, koji su bili vrati u jednu početku, ali smo se to vijeku maku nisu pravi neku srpsku jednu kruka i da je tako moralo da. Ja vam čestitam, da? Inače, dugo nije bilo ni privedi. Drago mi je da sam uverio kod sebe, pravi tamo ponovo. Znači, evo, mnogo godina, ljudi su prijerali i sve je stvarno drago. Hvala lepo, čestitam i vidjet ćemo se da analiziramo to sve.